I čao svima ljudi, ovdje je Iskila Johnny i danas ćemo snimati FIFA. Neću snimati cijelu utakmicu, a snimit ću vam jedan deo. Nemojte da se ljutite. Idemo. Jao. Ne, dođemo. Ja dođu, čelu te pljubim. Ode čela bri. Ode čela bri. Koji sam ja, Bil Mezi. Ajmo, Bil Mezi. Sad ćete prvi. Šta se saplao oko balerina? Šta je, Mičko? Pocrneo obraz sve po glave. Cvete Bojko Panta upituje. Dođo. Sad ću te ponovim. Jao, kako je ovo bilo dobro. Gledajte ovaj go. U 3 sekunde ću da dam go. Evo ga. 45. Go! To nije gol. Šta je ovo, bre? Šta je, me zezaš, a? Šta je, ćelavi, a? Ajde, brani ti. Ajde, igraj malo ti utakmicu, ćelavi sudija. Ajde, bre. Ajde. My friend. It's been Marcus. My friend. Izvinite zbog nekih tamo glasova, ali nemojte da obraćate pažnju na to. Ja ovdje pričam. Mene slušate. Evo ti pobiš. Mesi. Kako prođe kroz ruke to malo. Da si mala, ode kroz ručice te tvoje male šupljikave. Ovo je Mesi visok, brate mili moj. Šta bre šalješ, bre? Vidi, postavim poruku. Bože moj. Sad će mi šalju poruke. Bez razloga. Ajmo. Murš. Ajmo. Gdje ćeš, Vešnja? Dalje, ovo moći. Pa ne mogu. Sad ću te poljubim u ćelu. Ja, sad ću da vidiš. Sad ću sve da vidiš po babazir kao. Država. Ide Mesi mali prcvaljaka. Gdje je ovo što mi je talastuje? Mesi prcvaljka, Mesi mali Mesi. Sad ću te izljubim po ćelu. Idemo ćela, si ćela kog klinu bubrezu. Dođu. Odvam. Idemo. Mudskin. Brup. Nemoj mi šalješ loptu Mesiju kad on skoči ima da nam maši sve. Ide za 3-1. Brž bre. Ide. Opa. Čo? Mesi. Kroz ručice lagano. Ali nema gola, bre. Šta je ovo? Stativa si pogodio na prazan gol. Ko mačka kad baci ovaj. Ne ponovim. Ajde, čao, bre. I to je bilo to od ove epizode, ljudi. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.